To je odlično, to je... To je sobog za viđenje ko sam li sam imao sobio. To je za I odatle mi možemo da pratimo i da kažemo to je to sve mi smo da kažemo ovih dana završili konstrukciju pa još uvijek se da kažemo podavamo u tim onaj stvarima koje vraćamo i tom tehnici tako da je vrlo znači da je ovdje kolenje su na samo da se ja pozdravim. Samo da pokažem ovo sam kada je pozdravim. Pa to je potrebno. Ja, ako ti to možeš, ja to ne bih ovdje. Bravo, Spiro, ovo je gimnastika svaka tiče. Poštovani novinari, dame i gospodo, uvaženi gosti, danas smo se okupili u renoviranoj zgradi Centra za socijalni rad, kako bismo obeležili početak nove epohe u poslovanju ove ustanove od izuzetne važnosti. Rekonstrukcija zgrade obuhvata uređenje fasade, kompletnu sanaciju krova, vodovodnih, mašinskih i elektroinstalacija. Važno je istaći i da je zgrada centra sad u potpunosti prilagođena osobama sa invaliditetom. Postavljena je spoljašna pokretna rampa, dok je unutra instaliran lift, i zaista bih se zahvalio svim predstavnicima udruženja koji su danas sa nama. I kada smo, mislim da je ovo još jedan dokaz da grad Leskovac kontinuirano zalaže za ostvarenje, očuvanje i poštovanje ljudskih prava, prava i osoba s invaliditetom. Sam direktor jedne ovakve ustanove koja mogu sa sigurnošću da kažem je apsolutno prilagođena našim korisnicima koje su osobe sa invaliditetom. Zaista mi je drago i zaista sam ponosan što sam deo tima zajedno sa gospodinom Ilićem, što smo uspeli zajedničkim snagama da od jednog centra napravimo stvarno jednu prijatnu, da kažem, ustanovu gdje će svi naši korisnici, bilo da su to osobe sa invaliditetom ili ne, osjećati se ravnopravno i dostojanstveno kada im treba neka usluga socijalne zaštite. Vi ste lepo napomenuli koliko je novca uloženo. Ja bih se stvarno zahvalio posebno gradu Leskovcu i vama kao gradonačelniku na izuzetnu podršku svih ovih godina, jer bez vaše podrške ni ovoga ne bi bilo. Ja znam koliko ste vi truda i uložili da mi dođemo uopšte do jednog ovakvog projekta. Naravno, veliku zahvalnost za sve ovo što je urađeno u dugovi Kancelariji za javno ulaganje, koja je stvarno značajna sredstva opredelila za ovu našu zgradu, ali budite uvjereni da ćemo mi to kroz rad i kroz kvalitetno pružanje usluga iz domena socijalne zaštite umeti da vratimo i umeti da cenimo. Ja stvarno ne bih više dužio, pošto je gradonačelnik... Samo bi ja možda Bojanu zamolio, ako možemo, ipak bi volio i Bobana da čujemo par rečenica, ako dozvolite. Pre svega, dobar dan svima. Ja zaista ne mogu da sakrijem svoje uzbuđenje i svoje emocije. Danas sam jedan od najsrećnijih ljudi. Zbog toga što ovdje među nama sada konačno i uspostavili smo princip jednakosti. Sa nama su ljudi kojima je Centar socijalni rad bio nemoguća misija, nešto što im je bilo potpuno strano, nedostupno. Evo ovog trenutka su ti ljudi zajedno sa nama, ja im od srca čestitam. Ovo je zajednička i velika pobjeda svih nas i zaista želim da se zahvalim pre svega gradonačelniku koji je zaista zdušno podržao samu ideju i logistički pružio punu podršku da ovaj san, ova vizija pretoči se u stvarnost. Kao što ste vidjeli na samom ulazu centra, tamo piše centar po meri korisnika. I mi smo taj postulat konačno ispunili i verujem da smo na ovaj način zaista podigli socijalnu zaštitu, ne samo na nivou Leskovca, na nivou Srbije, na zaista na visokoj lestvici. Podigli smo sve standarde na zaista visokoj koti i zaista mogu da kažem da je ovdje jedan na ovako lepim rečima i na ukazanoj pažnji. Uvijek je zadovoljstvo kada iza našeg rada, iza rada kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima koje ja danas predstavljam, ostaju ovakvi objekti
radujem se dalje saradnji i radujem se i dalje ovakvim uspesima i zadovoljnim susretima. Hvala. Ovo je stvarno dugo veliku zahvalnost gradonačelniku na razumevanje. Kažem, zadnjih 7 godina, kad je on na čelu našeg grada, mogu da kažem da socijalna zaštita u gradu Leskovcu ide jednom uzlaznom putanjom i nadam se da će i u buduće biti tako i da ćemo uspešno sarađivati. U to ime, u ime Centra za socijalni rad, želim da uručim zahvalnicu za vaše poštovanje za sve ono što je učinio za Centar za socijalni rad i uopšte za celokupnu socijalnu zaštitu. Hvala. Ako imate neke pitanja, izvolite. Imam ja. Evo, prvo se javila koleginica, pa ćete onda vi. Kad je jedna, a drugo se tiče za prihvatilište